Ćao ljudi, našao sam aplikaciju koja će 100% da vam se svidi. Zove se YouTube Vanced, radi se o tome da je to YouTube bez reklama. Ima još dosta stvari u vezi toj aplikacije, odgledajte ovaj klip, 100% će da vam se svidi, verujte mi. Pa ovako, radi se o aplikaciji koja se zove YouTube Vanced. Nju su napravili ljudi koji su takođe stvorili Brave i AdGuard. O tome ćemo neki drugi put. To su mnogo dobre dve aplikacije. Link ću staviti u opisu gde možete skinete Vanced Manager. Evo ovako, ja mislim da imam već, normalno, to će da izađe ovaj tip datoteke, može da nas škodi u uređaju, želite li ipak da zadržite datoteku, da, potvrđujemo. To je samo, normalno, tako. Ok, skinuli smo. Kada otvorimo, idemo na instaliraj. Da, inače ovo je Huawei P40 Lite. Huawei nešto nije sad za kupovinu iskreno najiskrenije, jer ako si Android korisnik, navikao si sigurno na Google Play, bez Google Playa si, nemam pojma, nekako kad je stigao ovaj telefon, baš sam bio srećan, rekao ajde, nemam pojma, gotivim Huawei i sve to, ali rekao odlično, kamera, sve to, sve je u fullu, ali kad sam vidio da nema Google Play, već to je bilo strašno. Sad, ja imam Google Play, mi imamo, ovo je završena, instalacija je završena. Da, mi imamo Google Play, postavit ću link, najverovatnije ću radim video o tome kako sam instalirao, kako sam uradio Google Play na Huawei-u, jer ne znam da li znate, pre oko godinu i po dana je Google odlučio da prestane da sarađuje sa Huawei-em i na svim novim Huawei uređajima nema Google Play-a, ima Huawei Store ili kako se već zove, ne znam gde isto možete skeniti aplikacije, ali nije to, baš je nekako tupo. Kad stigne taj telefon, kad kupite neki Huawei nov, kao da ste kupili, nemam pojma, neki kineski telefon, baš neki žnj, pa i oni kineski telefoni, nemam pojma, sa Alibabe, pa i oni valjda imaju Google Play, nemam pojma. Da, skinuli smo aplikaciju, da nastavimo mi dalje na tu temu. Ok, skinuli smo aplikaciju koja se zove Vanced Manager. Kad uđemo u Vanced Manager, hajde da počnemo, kaže. Super, on je baš na srpskom, ok, odlično. To. Sad, imamo, znači, šta hoćemo. Imamo YouTube Vanced, to je ono o čemu sam pričao, i imamo YouTube Music. To je, znate sve to. Oba neka su štiklirana, idemo dalje. Da li je vaš uređaj rutovan? Sad ovako, kod tog pitanja uopšte ne mora da vam bude rutovan telefon. Znači, kako ga kupite iz prodavnice, odmah sednite za sto, odgledajte ovaj klip i uradite YouTube Vanced. To je najbolja stvar, jer ne mora da vam bude telefon rutovan. To je to. Dobrodošli. Hvala. To je to. Toliko. Jednostavno. Znači, idemo YouTube Vanced. U stvari, mislim da prvo trebamo da instaliramo ovaj Vanced Micro G. Ok. Šta? Instalacija. Ok. To je to. Sačekamo par sekundi da se to završi, da se skine, instalira. Onda ćemo ova dva gore. Da, Huawei je baš, evo ovaj telefon, ovaj P40 Lite je odličan, znači, idemo dalje, ok, ne pitaj me ponovo. On je odličan telefon, kamera, sve je super, samo zbog toga što nema Google Play, verujem da je zbog toga tako i jeftin. Mi smo ga uzeli novog za 209 €, znači na Huawei web sajtu. Toliko je jeftina, nije mi jasno kako može da prodaju nešto za 200 € sa takvom konfiguracijom, da tako radi dobro telefon, da toliko dobru kameru ima, baš je super. Baš je super. Nekad si za 200 € mogu da kupiš ništa, a sad je već nešto. Sad, završili smo to. Idemo broj 1, instalacija jezici, to već. To, Bagger Microchip, ok. Ok. To je to.
to je gotovo, instaliraj. Budemo još malo, kako kaže, ovdje se piše strpljivi da budemo, ajde budemo strpljivi. Ne znam koliko možete dobro da vidite ova slova i šta već piše na ekranu, jer snimam Samsungom A70, podesio sam ono da bude fisheye, da bude malo, sad idemo YouTube Music i to će da nam treba. I da, to je bilo to, skinuto je, sad idemo na instaliranje, instalacija. I je krenulo opet, strpljivi smo, normalno, ok, aplikacija može se zove budite strpljivi, bez problema. To je to, to je sve instalirano. Imamo YouTube Vanced, ažuriraj, ok, ažurirat ćemo mi to za svaki slučaj, pa neka bude sve ok. Da ne bude prvi video o aplikacijama sa failom. Sve on to sad preuzima, sve to sad će da bude opet valjda instalacija ili će sam da ažurira, nemam pojma, ali sve ovo radite ovako kako, ako imate neka pitanja, slobodno pišite u komentaru, bez ikakvih problema, tu sam da odgovorim i da, naravno, subscribeujte se ako vam se svidio klip, ako hoćete i dalje da vidite par zanimljivih stvari, možete da udarite neki like, share, da, normalno, share možete, svima možete da pošaljete ovaj klip ko zaslužuje da ima ovu aplikaciju i kako se zove, da je skine, link će da bude dole u opisu, nadam se sam već rekao i to. To je to, skinuli smo. Sad, ove aplikacije može sve da ostanu, znači Vanced Manager, evo ga, znači YouTube Music i YouTube Vanced. Uđemo u YouTube Vanced. Šta je to? Ok, close. Hvala im. Sad nadam šta je pustio, na dosta ovih klipa ima reklama, ajde neku za koju mislite da nema reklama, ja ću smanjim ton da ne bude copyrighta na YouTube-u i to, ajde nemam pojma, pustimo, ne znam, ajde nemam pojma, IDJ Videos ćemo da napišemo pa šta bude izašlo. Ok, IDJ Videos. Evo, ajde, Tozla, sve jedno, baš nas briga. To je premijera, ispala. Ok, ajde, ok, Breskva, Dunja, Šljiva, evo, reklame nema, idemo dalje. Opet kaže, nema više, opet zlato moje, reklama više nema, sreća moja, super, siroče, bio nekad, imali, pogrešna adresa. Nije pogrešna adresa, napravili su ljudi adrese, ajde ne teraj mi ljude ovde sa videa, čovječe. Hitna pomoć, znači nema uopšte reklama. Šta se dešava? Znači ja sad ne znam šta bi pustio zbog copyrighta, nemam pojma. Ajde, nebitno, pustimo ovako nešto, vratimo se pustimo nešto bez veze. I pustimo malo zvuk. To. I ja sad izađem, video se nastavlja. Znači mogu da uđem TikTok ili bilo gde na drugo mesto, znači mogu da radim šta hoću, totalno, i video je tu, to je prava stvar. Ako zaključam fon, i dalje je tu, staviš fon u džep, slušalice, to je to, slušaš, normalno, ko ima onaj, kako se zove, internet flat, unlimited, to je cool, ajde zbog copyrighta mi to da isključimo. To je to bilo, drugari moji. Ako vam se svidio klip, stavite like, share, subscribe, delite klip, neka svako skine aplikaciju, dole je link. To je to. Pozdrav svima, hvala što ste gledali. Ćao.